Ja mislim da radi, a da li će da radi dalje, jebem li ga. Puš! E? Pa kaže i Kero Živodinović, e. Pa ja kažem opet e. Ide li Jovanke to? Junački sire! Evo ga ide! Čulo se nešto. Kaže... Sad ako nije tam ne onaj što treba da bude, jebaću mu mater. Jeste dobro. Pa, verovatno je horor. Je. Nije, dobro. Dobar. Dobar je. Veći horor od Vota nemaš. Yeah, Vot je boj. Evo ljudi, ovaj... Od kad je ovaj tam nema? Dobro veće ono, bete. Pozdrav Gromovi. Grom udara kad pevaju usnija i jesm. Pa to mora da se lajka, daj da vidim gdje ti je live, jebo. Mani još nije izbacilo vam. Moj YouTube kasnije. Ma, brate, YouTube je dobro. Biće dobro da uopšte izbaci. Jel se skupili smo se, brate. To jest, raširili smo se i tek će da se širim. No, Lifer... Mnogo se nešto izbezobrazio ovaj narod, jebem li mu lebac. Trebalo bi nekom pičku da razvrcam kao primjer ono drugima da se ne ponašaju loše. Kao na primjer Jovanke to. No dobro, Jovanke za njega se navikao, on je standard. On briše pato sa mnom od kad se ga upoznao. Evo ga, kliknem like, jebote, dobiš 8 komada od mene. To tko. Ovdje neke komentare dobijam nešto... Čekaj, ovdje sad smo počeli malo se kurčimo, dužavno se radim. Evo te ja spizdim ja kučinom preko face bez obraznača. Malo ti svršim u kevu posred groba, majke ti ga radim. Ti mater pička, ti materina ona iljićevačka. Idemo, počeli smo. Ti mater u pičku karabušku. Karabušku, dažansku. E, heroji me, bate. Heroji me, se kaže karabušku ili karabuždansku? Kako tebi odgovare, ne da ti se mešam u salatu. Čekaj, zašto bre ovo tva slabo jako čujem jebo. Uši kako? Sam opro jebem. Kosu sam skratila malo za promjenu. Malo dovoljno. Pa ti si žensko. Nisam znao jebo. Čekaj, stani da izađem iz partije je, vraćanje u hangar. Pa, kamremu da je to pičko, Eh, tako. Pozdrav za Edward Mogelini. Mogelini. Uopće da čitaš. Možda se pozdrav od Blagoja. Pozdrav za Blagoja. E, vidiš to, na Lowlifer, ovaj požavi nas mene i Jovanke. To jebi ga Jovanke, ako se nisi skocko sad, nikad nećeš. Jel si skinu igricu? Brate, upravo sam se ulogao. Thanks for Fidonese, my man! Motherfucker. Čekaj, koliko beš ovdje može u vod da uđe? Četiri. Četvoro. Aha. Cicin... Čekaj, Coki! Ako gledaš stream, upadaj tako od Boga. Eno ti... to jebe ti kako da mu dam sad. Uđi na Discord, tamo imaš, brate, nađi Discord. Pa ćemo da te ubacimo vamo na... Pa ćemo ubacimo. Znači, Coki, ako gledaš, upadaj Coki iz Novog Sada. Iz Novog Sada? Da, volim. Čekaj, pičko. I šta ti je, Jovanki, što si se tako... Kaže, hešte, a? Kaže mi na brzinu, brate, šta da mu da u podešavanjima da mu... Brate, sve kako jeste, ajde, kreći, počinjem da pizdim. To je to, ajde. Zove. Ključa voda, majkom, ajde, no life or zovi. Znači, dolje, znači, aha, dolje na dola, znači, već uljka. Motori, odred. Kaže, herujem, tu sam. Pozvati odred. Ja. Jovanoviću, ne vidim te u odredu zbog bezobrazluka, slabo vidim kada je bezobrazluka. Prizahvaćena. Respect. Pa to beš ono, a? E sad, treba mi 4-0 battle rating. Mislim, manje, više, ali tako negdje oko 4-0. 4-0? Uje, 3-7. Ok, 3-7. Pa nisi se mrdno, joj, pa šta smo se dogovorili? Pa neću, brate, evo, ja mislim da je Jovanke stigao do... Ozovi jebem te usta, debela raspala!
Šta je bre, majke, ti ga nabijem u pičku? Šta je treba? Ajde, zove ga, zove ga. Sam te zvao, majke, ti ga mrtve nabijem. Nije. Brate, radi on tebe, tebe za prijatelja uopšte. Nema. Brate, Jovanke 22. Jovanke 22, evo brate, klikajte, pozovem i ti stiglo. To je ta mačka. Blizanac. Igrate li avione ili samo tenkove? Samo tenkove, avione... Kaže, Mosare, Uroš da te jebe malo u streamu. Ko je minovano? Ko me bre jebe u streamu? Kaže mi Uroš da te jebem. Nemoj još. A, dobro, jebi me. To posle streama. Pa šta to, ti mene jebeš i ovako i onako, šta tu ima? Posle streama, momci, imate vremena polako. Prvo ovde, pa posle... Gdje si sad počet, ti Mosare, luja tamo ne stanite strujite se lenci. Ajde duše moje, te ste pripremile, jest? Jes. A vidi, a vidi ga, ba... samo malo, samo moment, samo malo, brate. Voća! Koje šta ti nije jasno koje pičke, one lepe materine, piši odmah vamo, razumeš? A gde to? Ono što mi kevu vređaš, ide svima. Voćka ili boća? Kaže ovako, hide user on this channel, ajde mrš u tri pičke mater. A voća, a na voću misliš? Mater. Čekaj, šta kaže? Ne znam, treba nekom malo pičkicu da polupam bez obrazbom. Debelo, krme, Mosar, donar, siso, pičko. Ma nekak ide da mrtva mala, ona ofucena. Što sam ujebao mater. Pod klima uređajem u kapeli mrtvu! Pizda ti balava materina. A možda, brate, otko znaš da je ofucan? A nije ofucan, ono, mislim, on mora bude ofucan, mater mu je ofucan. Ja sam ga ofucao tokom seksa. Ajde, krećemo... Možda je držeće, jubote, nemojte. Ajde. A mu držeće je tako što mi na kurac drži. Ej, pazi, imamo ovaj event, ako želite... Ko nije spreman, bre, evo te. Hoćete event da igramo? Ajde. Evo, čekaj, čekaj, samo, just a moment. Jeli, Mosare, šta da uzim, brate, ja sam uzelo i kave i jedan, ovaj. Nemam nešto tenko. Kave 1. Evo ti, Kevo, ti si vođa, brate, pa ti cepelj. Ne. Pazi, ovako, imam T28, T34 i T50, brate, šta da sad? Tvoja pravila, čekaj, zajebao sam se. Otišao experience od prethodne partije gde ne treba. Puh, mamo moja. Ništa, ništa, samo redi, ajde redi, idemo ovako. Jel butter letting kod svih, čekaj, u 4757, samo malo da prebacite. Čekaj da li da treba još nekoga sam njega majke. 37 kod svih. Dobro. Jebe, malo materija. Hoćete arkadu? Može, brate, šta god odloš. Mosare, ovaj ti kaže, može malo zajebanci, ali vređen nije u redu, baš samo ga tepi. Jel tako? Pazi. Lepo može mu kažeš, zajeba... mnogo je bezobrazna, razumiješ, u zadnje vreme. Sklon bezobrazna. Evo ovako. Ništa, a prizahvaće, napušteno. Nešto vijed. Može zajebancije, razumeš, ono... I vređanje može, ali kad mi nije dan, onda... Nije, nisam baš za zajebanciju. Kaže, legendo usrana. Hvala. Hvala. Evo nas. Ja. Mi komunjare volimo samo pare. Ništa, momci, ajmo, lepo nam bilo, ali na... Gde će? Na, ovamo, desno. Šta ga dropa, mamut? I kod mene dropa, ne znam šta mu. Gledaj, stavio sam vertikalnu sinhronizaciju, a on mi fura preko 60, ode na 120. Ej! Stavi, brate, u windowet. O mame, mu ga nabijem opcija. Čekaj, grafika u oprem i... Gledaj, Mosare, šta to je? A to ne, 34. Ne prc se gleda kada eksplodira tenk. Šta bre te triš, šta pričaš ti? Ništa ti? Ajmo momci, ajmo, jeste. Ajmo momci, hoćemo li u tunel? A ne bi tijelo taj tunel ušla, za kartu bi...
A što mora baš da bude vinjak je? E bre, boli me bre, kita bre, šta kaže mali majmun bre, sine? Tamo me psuje ko retar da bre razvoje, ovi se pojavio više i... Zajebi me s njim, razvojiš, da ne bi banuo i tebe bre. I puca kučina nešto danas. I puca bre, kita bre, za malog majmuna bre. Bre, tamo me bre, da mi psuje, da me zajebava bre. Retar mali bre. Ma samo oštro. Kratkom postupku. A maš bi u pičku materiju reće, rođena keva me drka reke klinja tamo, pričudija raspala. Naravno ću mu jebem. Ništa, ništa, fokus na igru, te 34-ka preko puta. Noštrana do zuba, uključujući Rambo nož, ajde, možete da patite. Ajde, još neko da jede guvno. I jao, gledaj šta ih je u pičku materinu. E, boli kurac, da li je boća, da li je kita, da li je pička materina. Ne poznaš ti to, idiota? Ne, ovog ne, mislio sam, nije boće, bočka. O, spom, kak je, vrate, gde si? Nemam pojma koji je neki men. Opa! Bliza hvaćena! Možemo, ajde momci da kepa. Nikako voda lijepa. Griza ovaj vijetnamski zubatac, ajde. Evo. Op. Otišla je... Pozdrav. Tek se u Fido nećemo, man. Ne mogu da kepam, znaš zašto? Zato što mi je štuk preko puta. I gleda me ljutito. Sad će da me zvekne. E, ljudi, imam roštilj svež, pa ko hoće da... Iskoristi vatru dok još gori. Amu ti jebem ja malu pičku, a? Bravo Jovanke bre, vidi se da te ovaj peručio. Stani, ja se zoomiram. Brate, na desni klik. Na shift. Na shiftu i u ovom slučaju na desni klik. Da. Ubi me, Marderino. Hoću da mu skinem. Momci, imate tu štuga, a bog me imate i mardera, tako da ono, možete kako god hoćete. Ja nisam nešto mogu. Imao sam posla sa Zubatac iz Vijetnama. I kaži ti meni, no lajfer, ti si nešto meni obećao, ali nikako da kreneš. Mamu ti, pozadinsku pičku jebe mrtvu. Evo, ovako rade... Ovako rade pičke, one fašističke i prozapadne, razveš sleđa. Stajemo same stisnula temena, pa nema klipova, Nije ga ni registrovo. Ma kamo li da ga odgovori? E, ide vam Jakovljev sedam. Jevi ga, brate, šta ću jevi vam. E, znaš što ima novo na Lifer, ej? Šta brate? Ti znaš koji je dan danas? 10. A ko je bio juče? 9. I šta je to bilo juče? Šta je bilo juče? Ono razumeš kad se sedi kući i gleda se parada u Moskvi. E, danas bilo u Nišu nešto, nego vrate jebi ga. Bilo u Nišu, ali teo sam da te podsjetim nešto. Ti reče kad bude bio 9. maj, da te podsjetim na popuste, znaš. Ti si rekao da ćeš kupiti video sam premium bar. A tebe se nešto omako. Video sam te, bra, popuste, ali, brate, ono... Nešto ti se... Imam sad neki izdatki. Aha. Znači... Da, ajde. Ne bude da ti sam telo. Dokle traju? Do 13. Ma, gledat ću ga tada se izvuči. To, kojad? Ti, brate, kojad? A? Pa pita nekako to kojad. Jeste, koja ti igra borda... Da, i sutra je live, i danas. I na što bi imao da cepam? Ne. Ja, Jovankije, šta ti rekao? Ali ugasli, brat. Šta dropuje? A gledaj ga, Be mi ti vrtvo majku pizdu da ti jebe. Pa što u nekošeno, ima ih šete tvorica tamo je. A nije koja od brata ih jer uvijem, ili? E, ako moj glas isti kojatov, da ga jebem je. Beogradski i vrštanski, da ga jebem.
Jeli, Oleg Heto, šta ti sokačariš tu ko baba neka ona? Šta prepričavaš ti koje pičke vatre? Hoćeš i ti ideš malo na blok, na barona? Pa skoro! Jebno te boće, rabim i tebi i njega na kurac, ja. Ide, čitaj šta je meni napisao, majmune. Čekaj, popravljam... A čita se, rebe! Ja sam obrisao post kad sam napravio live, šta će mi stojit tamo? Nije live danas, nego sutra, šta koji kurac bre? Ma šta te briga bre? E, ajde srpski dobrovoljac, oladi malo sa sviranjem kurca, odiš malo ono. Nešto sam nervozan danas. Jedno, lajfer, mani se toga, to samo bananica, čokoladna, bela trna i igramo igru, ajde, mani to. Jer oštilja me ovaj od ozgo, a imam i lika spreda. Šta je uzivam sad? A on se zajebo, ja imam dva topa, može da ga duva. Vidi, došao mi tatica, brate. Ja, čekaj, šta je marder? Poduo sam ga ja. Gdje? Si dobrovojac, Klinčuga bre! Juče se ispililo, a on je dobrovojac. Koji si ti dobrovojac? Rad se vidio u igrici sam. Dobrovojac? Za svađu! Dobrovojac za... da mi ide na nerve. A ko je tamo u potoku na... ne mogu da vidim. Brate, jedan Jovanče jadni bebi. Jadan! A pazi, imaš... koji će da crkne kao kjer sad gledao. Ajde, bacaj ovu pičku na tri. Zalaj na mačke, gdje si već tu je, vidi. Kure. Brate, ja nemam pojma, ovo se zaboravim. Koko, evo te, oni si mi razli. Koko, bre, pa viš, dobar si ti, bolji si od nolajfera. Iznevjeram se, prvo sam vidio jednog... Imaš 20... Mani to nolajfer, pusti što si ti nervozno. Ne, pričam ovo, sljede. Ajde, čekaj da se popravim ovu pičku. Prvo vidim jednu debelu zaludaru u basu, pa mi izađe na kuras, tri dana sreće nemam od njega. Dođem kući, dovatim neki klinci i nešto krenu da mi seru, da mi puše katu, kitu, da mi ga glabaju, ko majmuni razvoši. I onda krenem da ovaj... pizdi. Nabijem ga na kurac i da li je stariji, da li je mlađi bre, boli me kurčina bre. Idi, vodi ga kući tamo pa se paci s njim. Kad ja budem jeo leba od njega, onda ću da se zajebam bre. Ja rekao, plaće da ja tupim kurcu, rekao se priče neki. Brate, nemoj, Kralar, Telenovi, sve, brate, počinješ samo za džabe, pusti. Šta je? Nemoj da jebeš za džabe, da jebeš Ale tu, pusti pičku, mati, tu piču. Jao, gledaj ti ovaj izrod. Opa. I ponovo rođen. Ništa, momci, i ja sam pukao. Čekam vas u lobiju. Taman da ispoliram tenku. Bogari ulje. Brate, baci mi ovaj od ozgo bombu, vidio sam sve. Stoje, ja se uštekam negde, jebem u ljeba. Koga gdje dozeš degaš, samo kepaj iza ubejice. Ma kepam ja, šta se radi s ovim druge dvije, bazi. Nek ti Jovanke pokriva, šta da ti kaže? Evo te, evo idem u pripomoć. Evo dosta sa resursima, u pičku materno. Davajte, 72, Aleksa... 72, pa nema je. Nema je no lifer T72, Aleks. Evo da ja imam to... Nije prizahvaćena. Nije prizahvaćena taj tenak. A zašto nije prizahvaćena IEBM? Pa da, e! Aj zadriftuj ga malo ako možeš, majke ti ga nadriftuj, mrtve. Kada, ajde sim da vidiš. Neće da se pomeriš, a ne da driftaš. E, crpi, je to pobjeda? To je, brate, pobjeda, ali za njih. To je to... Ajde, opet bombonice, red. Evo ti, bog mater u pičku, božu. Ispade mi cigara na pitu, stani. Tu je radozna pojava, čekaj, opcije. Opet mi se zapucao.
prozor. Prozor preko cijelog. Jel ima tu neko da loži vat? Cigara jebe mi ti! Sve tu paraskevu pičku ti jebem kad krenem ponov boga da psujem. Tip ti položio aluminijumsku foliju, onda upališ nešto kurac moj. Ajde ovako sad, stanj. Se zapali kuća jebe mi ti. Seme i pleme u pičku. To je na svaki put što si me pozdravio samo... Hvala ljubi brat, hvala motori! Ja sam to čuo. Nešto je čulo. Jovanke! Tam. Jesi to ti otvorio? Ovaj man. Ja, ajde no lifer. Šta? Isto naranđasto postani, što bi se reklo, zeleno. Evo ono brate, samo da mi gde mi cigara ispala. Maslina sto zelo. Zapalit će mi se kuća jebote ljeb. Ajde, ajde, prvo ti to proveri, pa ćemo ovaj da nastavimo tamo gdje smo... Da se divi, brate, on traži. Čekaj da ja pozovem vatrogasce prvo, da vidim vatrogasce za grodsku broj. Za svaki slučaj. O, realno, bre! Jesi naša? Jebe mi ti materu pičku, ti jebe me. Pronađali to, pa nije to... Pogledaj ispod ormara, brate. A boli me kita, bre, kad osjećam da vidim da gori ovdje. Ću joj pogledam. Ako se... Ajde, ja sam pustio. Dobro, imat će barem... Ja sam zadnji put išao u crkvu. Ja sam išao u crkvu. Kad sam zadnji put išao u crkvu, popa ne mogu da dočekam, razumeš, da mi neko proda sveću koje pičke materije. Gledam tamo, šetam se kusam golub i na kraju izađem i odem kući. A dobro, bože, da se samo sveće kupuju. Pa možda samo otišao da si iz Kenja, razumiješ, baš kad sam ja došao u crkvu prvi put. Nije prvi put. Ajmo, deco, na Karpatima, ali je lijevo. Crkva u Kaluđerici, znači ima naselje prigradsko, zove se Kaluđerica. Odem u crkvu, niko ne radi. Ni to na baba što prodaje sveće, ni pop tamo da baje. Nikog nema. Da baje. Ja uđem unutra, sa ortakom sam išao. Nisam zadovoljan uslugom crkve. Znaš što smo spali pola kad i crkva ne radi kako treba. Ali zato znaš kad rade? Kad treba da se naplati malo za sveštanje, kad ti neko umre, pa za Uskrs, za slavu, za stopičke materi, samo banjava ti ono... Pa mislim na to. Pa dalje normalno da mi mazne 50.000 to što će da me krsti. 17 burazevu, 17.000 sakrana u selu. Dobro, sarana, a krštenje? Je skuplje krštenje o sarane ili je obrnuto, a? A misli da je sarana najskuplje, zato što krštenje možda izbegneš, a sakranu ne možeš. Pa sad, ako želiš da se udeš ili oženiš... Znaš te, ko je ono pričao, brate, Jovanke, ko je pričao ono kad je pitao popa koliko treba, ovaj mu kaže koliko miš da ti vredi majka? Molim! Znaš za to? Ne. Ili bi to Sale pričao? Javno, Jovanke, pazi dupe. A umrla keva nekom liku, znaš. Dođe pop i sad ovaj pita koliko treba plati ono za opelo i to. Znaš šta mu kaže pop, kaže pa onoliko koliko miš da ti vredi majka je. To da uzmeš da ga ubiješ, druže, da ga polomiš, razumeš ono. Ga zapoliš ko pseto, baby. Ne, a koliko mi vremena... Sad ću samo da odem do ovaj tenka, da te pregazim. Samo odem do zalagovnice, ko? Jao, šta mi napravi ovaj Jovanke. Gledaj ga, marder, gde se popeo na vrh brda i to nakrio. Pod uglom od 45 stepeni. 30. Ajde, dobro, 25, ajde, preberam se. Nego što sam hteo je... Ja ne pričam protiv Boga, nego protiv popova. Nemoj, brate, neko će te pogrešno razumeti. I to me zabove, kurac, a koga ja, jer brine neko, da ću ja neko pogrešno razumeti. Pitaj Hevo, sapunja mačora. Hevo, sapunjaš mačora? Neven Branović... Redovno, kad dođem kod tebe, redovno onog tvog. Neven Branović pita koliko je to u evrima. To ti je 150 evra, ljubite, vrat. Znači, ako planiraš da umreš i ako nemaš 150 evra, ne isplati se da umireš uopšte. Što si... Već do mačke, jel... Živo onaj tvoj debeljuca? Jeste. Dobro.
Jao, vidi ga marder. Iš! Ja mislim da se NoLifer popravlja. E sad, da li radi veliki servis ili mali, pitanje je. Brate, mali, mali. Mali, ja, pa samo promijeni mulje i filter. Čekaj, 11 sekundi, dobro je, čekaj, evo stižem. Filter vazduha. Ajde! Za rodinu! Jao, ima ih puno Andrak tu, pa to treba da se gazi. A jedi pite mali Šime. Ide. Prodajem komunističke značke koje zainteresuju. Ja. Može, može. Ima slavno ovde potencijalno kupci. Bravo NoLifer, samo i žeži tu, tu su. Jao, više nisu ovih usrosa nečime. A jebem ti, mater, ne mogu da vratim ništa ne. Čekaj. E, to je Jovanke, lutko moja. Sada ti bolju što. Stao si ispred, nisam. Pa ovo je to, figurativno. A, figurativno. Mosare, da si ateista? Nisam ateista, već. Tanke. E, baciš će na Marti, mamu im jebem. E, sad ću da ga imate. Kako se vozi u U rekvers. Stani, kako se vozi, ušao u avione. Kako se puca? Aha. Ili kako nisanim s avionom? Šaltaj na V, ej. Na V, Na V, a nišaniš... Logično... Sad ne znam kakav ti je nišan, da ga jebem. A mnogo... Na X, što bi se reklo. Čekaj, bre. Diži, diži jebote, lebac u pičku te jebote. Me ona iz brda, kad bi ga NoLifer skinuo s tim. Da ja znam da skinem s ovim, ne znam, preću ja sam sebe da skinem avionom, nego je. Barem se skucaju u njega kao kamikaza. Da se tako, to ne pomoće. Sine, ti znaš da ću ja sam sebe da bombardujem ovim jeba. Nemoj sebe! Pa, brate, toliko... Vidi, zaglavio mi se, brate... Pusti! Kad nam baci bombe, meni i meni no ovo. Svima. E, jeste da je zeleno, ali... To nije... Point za našu metu jebi ga. Dalje crvene NoLifer majko moja. Jeli, evo, jel ima ovdje XVM jebe pizdarije? Ne. Gazi bre, gazi lutko bre sine. Mogu se zajedno. Ide bre to od ruku. A ide mi i od noge i od ruke. Problem je ovaj... Pa zivamo desko, mosari desko. To je taj rad, bre. Ništa, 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 sakrio si se, sakrio si se, brate, ovaj. A, brate, ja nisam, ili? Ja nisam. Sporo se vuče ovo govno, razumeš? Sporo se vuče, jebem u ljeba. Malo, fali, jebem u ljepac. Momci, imate likove iz desne strane. Zaroni NoLifer. Popravljam se 12 sekundi. Jel, jel važi ovdje pravilo da iskosim kao tank? Mosare, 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 daj brzo sajvak. Svaki ugao je dragocen. Znaš što sajvak, evo, na nula. Na nula, na nula. Vozi! Pa, prihvati sajvak. Vuci, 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 vajde. Pa nisam te ni upalio, jebem te u dupe. Jao... Jao, al me leđa bole. Ide vam marder, ide vam marder, lep. Dakle. Spreda. Aj, rikošetiram ga u šlem. Ajde jebote, otac, popravi se. Znači, maturi, ti kažeš da... Mrš. Ti kažeš, maturi, moj lepi da ovdje pomože košenje meta, a? To je košenje tanka. Pomože, pomože, pomože dok te, ono, ne prca. Dok me ne iskosi, ono, to sa što mi iskosi. Ko te sprco? Pa logično, da. Jao, govno jedno napravi double kill. Ovo sam stjebo diferencijal. Diferencijal. Koliko je novije? 150 euro. E sad... Jel imate još nešto? Imam ja, čup. Ajde.
Ne, a, brate, stari si osas. Evo me... Kome gađaš koji kurac, bre? To nema veze, bre, sjebo si mi... Gumi fufno, bre. Što si sjebo? Gumi fufno. Kataklinde. Gumi fufno. Kataklinde. Pozdrav za RS-a Hajdića, ba to, pozdrav Makedoniju. I pozdrav za južnu i severnu Makedoniju. Jedi, govna što nisam nastavio samo pravo! E, Tebro, reci mi, brate, što se tiče donje ploče ovde, ili isto treba da je čuvam ili isto, ili mogu, ono, lagano. Brate, šta ti vredi da se čuvaš donju ploču kad će te sjebe posred njuške? Pa to ti pita, da. Ja, a vidi ga, Jovančak, šta čuva tamo. Jebeno je sad od vota kad pređem novo, brate, malo mi čudno. Ajde, jebote Šerman usta. Okej, ponašam. Zaveži mater ti jedan kurinica. Opo, opo, opo. Sad ti sad no life je kriv je. On je kriv što je živ. Nisam lep, dečko. Veli, veli, grešan sam. Nije to problem do lepote. Tako je, gasi, bato, ma gasi, ljubite, bre. U, a sam ga ustro. Ko je otišao na njih, brate, bacio sam Arti malo, ono, da ih ono. Jao, što me gleda ovaj sa... Jao, nemoj da ga digneš! Nemoj da ga digneš! A neće, jebem u ljeb! To je to, bre! Ali jebem u ljeb! Neko je bacio bombe! A uuu, koji vašar ovdje! U, Rosko je... Ajde, bre, Jovanski! Pozdravlja Tobiko! Heruje, pozdravite Tobiko! Pozdrav za Tobiku je! Da, 2B i sa 2I, U, A. Bači se Marti, beži u rikverc, no li... E, odma, odma, e, stari, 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 čekaj, čekaj, stari. Drž ga dok se sklonim. Dobre. A daj. A da pobjegli su i oni. E, a mogli bi sad da ih napadnete, pošto će da me skinu. A, neći, neći te, ovo. Ajde, zakoči, evo te, otac te, jedan. To je to, bre, trpanje! Trpanje i buranje! Au, jebote, šta mi pokazuju da mogu... Kad ne mogu... Ej, mam ti, ovo je pobjede, ej. Prva pobjeda za večeras. Gde ćeš, preko ste, vidite ovo vod. Pazi, Jovanki, SMK te čeka. Ima duplex, ima duplex topeksi, pazi. Jeli, bre, šta je sa frame-om jebevi ti... Mater da ti jebem u kuću. Mene malo potprckava, ne znam, nešto su... Posprcali. Jao, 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 jao. Da li da uzmemo... E, neću, neću, bombardera. Te bravo, frame je nešto drka ovdje. Meni, kažem ti, nešto zezar. Ne, ali ne u igri, na streamu me jebe, bre. Na streamu. Šta, brate, to ja radim? Jao... U gori vatra, sad u Jovanke, tu, ujo. Bez Jovanke. Pa što si puko? Brate, ušao sam ovdje. Kraj, ja, pobjeda ba to. Ko je glavno jaje? Pobjeda ba to. Na uskrs. Mogu bi kaži... Dobio sam kufer. Dobio sam kufere. A, u kuferu... Mogu bih Hrvim da malo zaklopi vratnice. To si i ti naučio... A, u kuferu... Has. To za vratnice je Jovankitova fora. A što imate ko švaba? Kaže Šturm, ljubi ga brat, kad vidim ovu oštrinu, ja imam želju, kupim RTX. Evo te bro, moj lepi. A viš kad bude se sklopio streaming PC, šta je oštrina, brat. Stani samo da vidim kako će ovo da šljaka ako... Koristiš procesor za stream ili grafulju za stream? Dobre, koji ja. Procesor? Da, da, da. Brate, grafulju. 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 Jesi možeš li sad, brate, ti ne staneš čujem? Oće. Da, koji ide, sam... Ide neko oblače iz vršca pre... Vrate, ne mogu da vidim chat. Jebote, čekaj, imam strašnu ideju. Display. Aktiviraj. Stani brate, nema broje, nema uopšte 60 fps ovde, nešto nije u redu brate. A koliko imaš? Ma, imam u igrici nego nemam na streamu brate.
Znači evo gledam stream bukvalno u nekom momentu 60, u nekom ono 30. Da, kurc. Neven Branović, pozdrav Bato! Pozdrav za tebe! Ajde nula, a ti Jovanke, pozdravi čovjek. Šta je ovo, jebate ja u dupe te jebao. Šta sam ušao u pičku, vate? Au, keep change, to je to, ajde keep, keep. Šta je sad ovo, sugasio monitor, jebe. Ništa ne vidim. Majke. Stoj, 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 da te ja moram navesti, samo sekundu. Za sve je kriv Šturm. Jel poznaš Šturma, Jovanki? Brate, znam ga za streamova. A lično ne, ne. Ja mislim da taj čovjek... Personalno ne. Brate, ja mislim da taj čovjek u stvari ne postoji uopšte. To je samo privid, to Cija radi za njega. Magma. Šturme, ajde ljubite, brat, kad dođem u Kragovac, bre, te vodim negdje na piće. Evo te, znamo se 100 godina na preko streama. Na svakom streamu, brate. Na svakom streamu čovjek još ga nisam vidio nigdje. Au, brate. Pa bukvalno na svakom streamu je, ne propušta. Nešto se zabilo. Šturme, vodim te na kod Paligorića. Ajde, trepči no lifer da vidim jebote da li radi stream, nešto. Garaža kuća, gledaš desno, aha, otvoraš usta, dobro tu. Okay, šta bre, koči garaža? Pa nije to, nego se zamrzlo, brate, ne vidim da si živ na streamu. E, ajde bre, idemo, si podesi, podesi, ajde. E. Pa kako nisi skinuo puta dva, sad smo pobedili, evo. A nisi odigrao s... Nemam pojem, ne razumem. No da, brate, opa! Viš da je komplikovano. Šta kaže Nedeljko RS-i? Jel to sportska verzija Nedeljka ili... Ok, jel možda provjeriš koliko drugo traje streamo? Stane. Traje dovoljno... Traje 36 minuta i 40 sekundi. Znači još 3 partije. A stotinki? A stotinki? Stotinki, brate, nisam da. Nisi školovala. Ništa, ajmo desno na dvojku i idemo kod šatora. Kod šator. Jeste, Marku Zelac, Bato, ljubite, brat. I tebe sećam, znači, isto no stopi tu. Čovjek. What? Ma daj, brat. Ono kad ti je bolja grafika na live-u, nego jebote, ovdje levo. Pa... Pa ozbiljno gledam sad tvoj live i gledam oštrinu svakih maslačaka. Pa daš koje je fora? Ne, ja moram totalno počim i ne mogu da gledam tvoj stream, počim. Ne, ali mene jebe isto. Da dropujem i nešto žešće razvučuje. Ovako ne sad, a u nekim tenucima, znači pam, samo zalogam. Otišla si! Do šatora tog no lajferu. Vidi ovo. Čekaj bre, stani. Ne mogu, Bato, polet, brate, polet, udarnički, idemo. Jovanki nam kasni, bre. Brate, jebe. On se onako, što bi se rekao, solidarisao sa Emperim. Usud se ti je svidao. Ja još nisam. Ko te to dobio? Buraz, toliko sam, kuća me dobila, znači ratao sam proti kuće. I sjeo sam gusirnicu kad sam skucao u Bugaju, brate. Da li je to moguće? Evo, popravljaš se. Nisi ni stigo, a već se popravljaš. Pazi, meni... Ovaj se borio protiv vetrenjača, a ja protiv ovih brvnara ovdje raspalio. Čekaj, prvo pusti tatu, pa ti za tatom. Stani. Imam veći tenak, imam veći tenak. Čekaj se, počešem jaja. Aaaaaaah! Jesi ti češo ja, ili si se štrojio ili češo, nešto to... Brate, češo sam onaj, ono masno. Jebem li te, te 34 u dupe tvoje? Ajde, dođi sad govno jedno, ispucu sad dve granate i pobegu. Ništa na lajferu, jes, lutko. Evo, idem da ratujem. Ono, tu će te skinu.
Ma jebe li ti malo mamu bre. Vidio. Pa popravljao sam, šta je sad s ovim? Pa rekao sam. Ajde pičku, vatre, poginemo svi. Beš do, od njega, brate, bacio sam haubicu, brate. Ne, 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 definitivno... Da ga ja gađam, jebe ti, lebo. Definitivno neki virus jebe. Sad ću ja da vidim šta kaže proces. Jaj, te vrat. Evo neko govno majnuje preko mog računara. Mrč, mame ti, N-task, čao. Pa ne, ovo je nečuveno. Šta je s tebe sad? Ko te dirao? Čekaj. Ma bre, popravio sam. Dirao mi ovo je ovdje što sam izdetio. Doutko. Pa mu sam te... Jeli, ja kad se ovdje popravim, je li to ono popravljeno ili, ili još mu nešto fali? Pa, ako svetiš na ranđasto, onda nisi u fulu je. Vuko, falš vazduh. Falš vazduh. Popraviš se ti donekle, da. A nije više to tono kako ti bio novo. Pa nije kao ono što je novo, iz fabriku po čekiće. Čekaj bre šta je ovo... Tak su fidelajs man! Ovo je nečuveno. Joakije se ti ljutiš što se ja loše ponašam ovo. Pa brate, onako malo, malo se bez veze osjećam jer toliko sam trud uložio u tvoje ponašanje i brate tako da mi vraćam. U moje vaspitanje. Daj, moje školovanje. Ne se školovanje. Otišti ste, a niste rekli. E da ti jebe malo mamu, ja u pičku onu. Onu pancersku, onu kancersku. Vidi kako se oni voledu, idu zajedno. Ivanke, zaštiti me svojim telom. Pazi, svojim telom? A koja leđa bre čovječe, viš da sam sjeban do kraja. A duvaj ga, jebote. A, 22 sekunde, 22 ti majke, jebe ga ti. Guti, nije opušteno. Bem ti, nano. Real life. To, popravi se. Nanu ti tvoju obrstim. Hehehe, da. Jebote, Riko se pusti. Momci vredni da help ovdje u pičku mate, šta vam? Gledaj da je tu u pičku. Pa ne uspeva mi to beganje, jaaa. Malo fali, jebemu lijepo. Pa daj čovječe. Vidio. Nikola čovječe. Ovo ne može, ne može biti. Vidi ga ovaj, pope mu se sa aviončetom na vrh brda je. Opa, spasilo me drvo, ej! E, ništa, sada zaštitiš to isto drvo. Jebi ga, već je sjebao. Vidi ovo. Bravo, bravo, idiote, bravo, mentolu! Odakle heva iz vršca, bret? Ti siguran? Pa, mislim, tako se predstavljaš, ko zna... Ko zna ko je tebe postao? Ej, Subotice ti do... Dobro, nije baš Subotice. Sutra ćemo to, sutra ćemo, čekaj. Ko zna koja tajna obaveštajna služba tebe šalje? Donde, to vidim. Leđa, Kromvel, jebog... Da promovišeš War Thunder na Balkanu. Kako bre, Putin me poslu. Sve. Evo, sad ću da ti jebe, pa sad ću mamu da ti... Genjilu mrtvu. Ja, gde sam ušao u nekošeno, gledaj šta me čeka, neki Poguski. Je li to rusko ime Poguski? Moguće. Poguski? Ja, a vidi ga onaj što beži kao. Popatke. Ja pokušavam da pobegnem, nego mi malo ovaj gas. Jovanke, ne gasiraj se. Vidi ga što drifta mlekara, jebote. To je to. Jao, Šomijeva kvrga bi trebalo da bude onako kao što ima medvediće se stavljaju na tenkove, znaš.
Pa onako napred, nos ovako kvrgavi, ovako šit. Da staviš na cek. Jao, ne, ne, ne gore. Da mogu sjem ovo drvo, majko. Može kurac. E jebote, te 34 kad drvo ne mogu srušit. Jao, vidi ga šta su se na... Ne, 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 ovo nešto jebaje, ne znam šta mu je, majke. Ne, ne, dropuj, dropuj nešto vidite. Jel streamuješ i ti sad u isto vreme? Ne, ne, ne. Ne streamam bre. Bez streama te jebe ovako. Ne streama Jovanke, ne. Ne Jovanke, ti bre. Ne, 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 ne. Znači bez streama te tako. Da, nešto drga bez streama. Ne u bulju! Vakcinisao sam se prošle godine. Da, lijepo, vrati, se streamali. Pa vrate, to i jeste problem, vrate. Grafička te drka nije naučila da igra se War Thunder bez streama, je. Pa to, vrati. Vidi ga, batica. Ma svi ste sad namrčili na me, vidi ovo. Pazi, svima pada FPS ka streamu, samo heavy raste FPS ka streamu. Pa ne, ovo, gledaj ovo, nečuveno. Nešto dropa, pazi. Poljaka na serveru... Ma dobar je, dobar je šovi, brate. Pink 64, ali FPS je 104, ali dropa nešto. Dobar je šovi, nego smo mi, ja i ovaki smo ološ, pa jašimo te život. Šta ćeš? Nekog život, majka, nekog život. Jojka te dingujem, jojka te dingujem, jebe mi ti! Mate ga mi. Što si podmazao te granate u pičku? Baš sam. I opet te dingujem, jebe mi ti! Lebovu mater, be. E, sad će se gledati, pa to. Ja spustio grafiku... Pa što neće da pucaš, idiote! Idiote, idiotski retardirani, bre! E, znaš šta me samo nervira ovdje, brate, sad ću ti znaš. Znaš šta me samo nervira ovdje? Što, brate, tako lako mi sjebe top da ti ne možda veruješ, brate, i onda kita, da. A da nije zašto puca u njega. Da nije možda kurčim. A daj, brate, sjebe mi top, razumeš? Ma to, samo to mi ide na kurac, evo. Jebi ga, pa nemoj da ga gledaš. A šta, evo ga gledaš, on došao kod mene, ne ja kod njega. Pa majko, gledaj ga sad Jovankima da ga ne jebe tamo. Ne bi gledati, to neko je što je. Pa malo letanje još za te stvari. E, mislim da ih imaš Jovanki, baš tu. Gledam tako, jebo me, otac da me jebo. Ti žem? Bog da te jebo u pičku. Pa ne! U mater ti jebem, dilu usta! Halo bre. Zaklopi vratnice bre. Pogane. Da. Zapalit ću pola grada i livade i šume. Čekaj brate, ovo stvarno nešto nije u redu. Ču jednu arkadu postoje. Evo ovo arkadu bro, ovaj je. Oćemo. Ali je usta. Javol, majka madan. Puni, brate, dok mi nije pobegao, majke ti, e, tako, sad si pale riska. Pa zakoči jebo ti amater u pičku da ti jebe. Tako je. A, hoćeš, hoćeš, kako radiš. Biva to. E, tako već može. Pobjeda s nama. Lele, KV2, KV1, pardon. Vijem, vijem, šta mi kaže brat KV1. Kaže, ne može da puca. Idemo redom. A ko je ovo ovdje, brate? Tako je, bre. To trebamo, to. Pa za sad ne, ako želiš da popiješ i da poješ nešto sa mnom, onda ajde. Znači, nisam ti potreba više. Ajde, ajde, bre, dođi. Dobro. Ima još da se omeze. Ja, vidi, vidi šta mi zakoči, bre. Kako je dobra grafika, ne mogu da verujem. Pazi lik ispred, a švaba! Ustaj, hoće da pravi peticiju da baceš pljugi i da manje psuješ. Ko to kaže? To će da bude sigurno. Ajmo peticiju da je na lajfer baci pljugu i da manje psuje neki Nebojša Popović. Teško mu razvira, teško.
E, čuje, brate, on uopšte ga nisam čuo da sad je psovao. Si ga ti, Jovanke, čuo uopšte? Brate, malo nešto negenjalo kao bezobrazluk, ali ne, nisu bili psovke, pazi. Kaki, brate, to nije ništa strašno. E, vas pitan, brate, je stalo. Pobožan čovjek ide u crkvu redom. Voli popove. E, idem u crkvu svaki put kad se krstim. Klanjat se popovima, ljubi ih u ruku redom. Ljubim ruke, gospom popo. Baš ste vi vrag, pa di su krofne? Ajde, no laj krofne. E, dobro da sam kepao. Pa kepali smo, ajde, pić pravo. A, jesmo, a, dobro. Idemo na B. Znači na B. Kako dobra grafika, buraz. Sviš da veruješ, brete. Pazi da nos lepiš od tog sunca, toliko imamo PVO ispred nas. Ja, vidište, lep, ali... Jovanke, zašto me vređaš? Ajmo na B. Jevol. 8000 za sad, idemo dalje. Op, op, op. Ja, imamo desno lika koji hoće da se popne. On želi da se popne. Ajde, kepamo, Lifer. Ja, puko je, Valentina je pukla, jeba. Puko Valentina. Ili Jovanke što ga drifta, brat. Podete što se tešeš u mene, jebem ti materu pičku? Pa volim, brate, volim. Hvala mi ga. To je taj... Pobjeda, bato, pobjeda, razumeš? Nema, brate, tata se. Znači, da, kaže, brate... ček se... Mostar, kako se pridružim? Pa, brate, ajde, ako hoćeš, ajde... jel te imam ja na, na ovom džavolu? Ako imam te, ajde odmah možemo da cepam. E, sad idemo u realistik. Samo uđi u War Thunder i dodaj me, evo kako se zove ovdje, no lifer, dojem crta YT. Samo dodaj ga danas. Koga ima? Idemo. E, sad realistik. A jeli, kako bre da vidim tebra zahteve za prijateljstvo, a evo ga vrijeme. U donjem desnom uglu kod coverte. Pa šta mi izlazi ovo stano, evo te kliknem, ono mi se skloni ovo, koje pičke vate. Dobio si neki kurčić, zvezdu. Ček, ček, sad vidim kako se zove čovjek. Grafik je da je ga. Okej, kako da vidim da se pridružim. Kako si napisano, kako si potpisao, brate? Kako si napisan? Nema ljuti, brate. DDR Freak 457 samo ima. Čekaj da ti ga dad... Dodaj ga ti, evo ti komandir pa ti... Prebaci vođu. Sasino vođa. Ja sam ja vođa. Otišla je bez pozdrava. Opcija. Aj čekaj, sad čekaj da sad uđeš. Evo pišem evo dok on uđe. Partizani, drka, crni, crni, drka, crni, drka, oči, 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 drka, oči, oči, oči. Drka, već su nam došli nama, drka, a i vama. Drka, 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 hashtag drka, ajmo, Alin, drka. Drka Dršku bez metle, idemo! Drk, drk, drk. E sad, pazi ovako. Te ovo, šta me zeza, uključi, pa uključio sam. Ajde sad rest. Proces u toku. Nije to ta ekipa Jovanke, samo ona koja igra, kad igra... Horore, a? A... Evo ga, gud. Drka, Kenja. Drka. Dok stigne, bunja, sare, bunja YouTube. Ja. Pišam ust. Ko je to? Koga laptop ne znam koliko može, koliko mogu dobiti za njega. Zavisi od specifikacije. Oj, Kevino, gde si višnje ličice, lepota naša. A si ga digo na dva točka, je. Koj mu je kurac, uključio sam vertikalu, ali dalje mi fu... Ja. 150 FPS-ama, duvaj ga, vrat. O, maturi. Oj. Jel došao je? Pa nije se javio. Čekaj.
Neka napiše najbolje ime kako mu idu u War Thunderu na čest. Druže, ti to tebe Srbi lažu, one vole generala Dražu. Dobro je tebra, pusti to u pičku u materiju i partizane Dražu. Lepo ima da mi izbio. Ne, ne, to za Tita, to ja, to mene zanima uopšte. Ja, mene zanima samo ruski komunizam, ovim naš mene interesu to. To ko zna bolje od mene nek priča. Pa ništa, good boy, Pećanin. Kako bre, kori je... Pozdrav Merkić! Ajde, ready, ba te! Ajde! Ali, ne arkade, nego real. No, no, real. Evo, evo, evo ga. Real, real. Znači, real na Madrid, ajde. No šta je bro, kako menjaš se? Aksu sa spar. A, tekovski realne borbe, jel? Ne mogu, ne, sad nisu sa situacijom i specifikacijom. Jao... Druže, mi ćomire, sad smo ga najebale. Berko, pozdrav tebe, brat. Druže, Tito, mi ti se kunemo da će živo gdje te ispečemo. Tako što fino rećemo, man. O, majko. Ludilo, brate. Idemo sa jedan poštenski. Pošten realistik. Jel danas ima neka liga pasulja? Vidim ja, opet jedu pite. Joj, čekaj, brate, moram snimati. A, ne znam. Rokoblud. Rukoblud. To je kad drkaš, Jovanke. Si drko nekad, Jovanoviću? Nije. Brate, nisam. Probaj. Znaš kako se to radi? Uvatiš ga i radiš, prevlačiš ga, razumeš? Kad tebi... Zatežem ga ko ventil gasne komore, a? Znači, kad tebi, pa od tebe, da ona kožica prelazi. A da! Aha, pička ti, matina, bezobrazna. Što da nema friendly far, kako bi u Mosadu... Znam, znam, lutko, ovo je lepo. Kad će opet ona strategija, brate? E, znate ko pravi onu strategiju, brate? Slovaci, slovačka igra. Svaki čast. Kurac. A dobro, pa što, brate? Ma ne kažem ti za to, nego za nešto ovamo sam se zajedno. E, ajmo sad, momci, realistik, dakle ne vide se oni, ali gađajte tamo nešto, kao... No, Lifehere si pravio rukoblud danas, brate, jesam i to dva komada, brate. A zašto rukoblud, brate? Pa... Zašto se blud? A nije blud, majko, pa... Jao Bože... Jao Bože! Nije ni misionarski stil. Bolje se reći... Sada bih rekao, sad bi rekao nešto bolje, ali ne priliči. Jaš glavu ko globus Bosni i Hercegovine. Koji kralj je. E, ali globus, brate. Vi ste si ipak momci opredelili za... Evo, brate, razveselio me matice, če. Još neki... Ljudi, hvala što ste mi povratili veru u život. A posle idem na Instagram i na Discord, neki ima mamu da jebe mrtvu pičku. Pa završi snimu. Otišla si... Ne, gledaj, znaš šta sam sad uradio? Sad sam vratio na filmsko podešovanje i ne dropa. Malo pre mi bilo na minimumu jebote i koče mi, ne mogu da vere. E, isti problem tebra moj i Ring of Elysium pravi, znaš. Znači, staviš na najviše... Ne koči, ne dropa. Evo sad sam ga povratio na filmsko podešavanje, ne dropa ni malo. A malo pre mi bilo na srednjem podešavanju, koči li koči. Roje, brate, stavim na 4K, ono, 60 fps-a, 50 i nešto. Stavim na Full HD, isto 50 i nešto. Koji kurac je. Brate, Roje, igrice u kuću, što se tiče optimizacije. Na ne, loši su optimizovali, da ja. Mislim, ono, mislim, ono. Ja, što je lijepo ovdje, pa prosto mi se ne ratuje kad pogledam ove šatore i ražnići. Brate, moj, razočarao sam se, tebro, moj lepi... U mozgove nekih ljudi, brate. Dolazi lik na Instagram, piše mi... Bolje da ti ne kažem šta mi rekao. Jel ti poželao se najbolje? Ma ne to, nego neke gluposti sam pročitao pa mi nije dobro već ima. Evo te... Na kada ću stavim Instagram za privatni, ne može svaka budala da me tamo dodaje. Lik započinje razgovor smrt komunizmu. Rekao, dobro, i šta? I na kraju smo došli do tog zaključka da u stvari
su Nemci nama Slovenima želi dobro, u stvari oni su nas iz ljubavi ubijali, razumiješ? Zato što... Čekaj, je li te trolovao na početku? Nije me trolovao, što je najgore lik, ozbiljan je, vrte. Znači, od početka do kraja ozbiljan. Dobre, da nis, sada sam ja je screenshotovo bi ono samo okačim koji mental je. Jao, pogodim ga u sanduk i ništa. Ja rekao šta bi bilo tek da nas mrze ako nas vole pa nas u volku pobiše. Lelelelelele, gleda me popreko, ej. Urokljivim očima. Jao, mame ti ga, izopačene žbunjarske. Pa kako, pazi Jovanke, pogledat će te i tebe, ej. E, ljubi vas brat, kogod hoće da igra s nama, evo ovo mi je znači nolifer, donja crta jt, samo nek me doda. Ako ne stigne večeras, cepat ću War Thunder više, ovaj, tako da ćemo cepati, brat, nikad to. Jeli, dokada se trestim? Dok mi se kurac ne ispravi, rekli. Sad je negde na 20% tako ispravljen. Je tako? Sad je pod, treba bude pod 90 stepeni, a sad je na ovaj... Tako da mi kažeš, stani. Negde 45. Tako da mi kažeš. Da. Tako, tako. Tako, tako, brec. Brete. Tako i nikako drugačije. E, mislim da gori štuk tamo. Bože, mi samo falio... ovaj... Gde je Mija, bre? Nema je. E, Mija, brate... Tu je, ne? E, stvarno, bre, nema je. Pa baš, sad kad streamaš War Thunder, nema je. Ne znam čoč. Nauči je tamo da koristi topove. Kažu ne voli ratne filmove. A ne voli filmove, ratne filmove. A dramske scene, na primer. To voli. E pa eto, ti igraj dramski. Ja dramski da igram War Thunder. Da evo bre jebote, nema... Gleda ovo ne avion što kliže, gled. Kliže? Kliže. A ljudi nemojte kliže. Za družbu. Pa njemat puno lajpe! Daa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 
bre. Jel vedi, ljubite, brat, kakva ljutnja, bre, nego mi je do jaja, brate, ono. Hvala te, bra, nisi se ljuti uopšte, nego, bre, sam si iskidao, ono, globus Bosni i Hercegovine. Kakva ljutnja te, bra, moj leti. Brate, gledaj, šta ih je nas s druge strane, Jovanke, koji računa da te ne nabiju. Dobro, brate, nabio si jednog. Ja nabijam njih. Nisam me osjetio toliko, burazirom, leti. Samo kad neko dođe baš ono da mi jaše po nervima onda. To se tako rešava, razumiješ. Bravo, bravo. Da li mi to pobeđujemo, maturi? Jel ovo realistik, ovo što nisam provalio? Da, realistik, da. A zato ja ne vidim, brate. Zato nema crveno gore, brate. Zato ja ne vidim, brate, nema likog je, brate. Majke mi, lakše mi odigra nego realistik, nego ova arkada. A ovde nemaš, brate, gde smeš da gađaš te, ne možeš. Šta je? Naučio si reći da gađem. Ono je, pa mislim, ok, to je. E, imamo lika u vodi tamo, ladi jaja. Pinuj. Ne ladi ih više. Kako voljemo? Leđa, pa to. Leđa? Čija? Moja. A to je, a nisu Jovanke to. Pa naš! Gde si Jovanke? Vrate, kad mi kupolu sjebe, bolje za kuras da me povuče. Jao, vidiš da su se grupisali pun kurajbera ih ima tamo. Ubio me ovaj... Ali je Loda... Vermahtovac. Jao, vidi ga bre. Jao, kupler majstor. I sad ću da ga najašem sa sve avionom od 5 tona. Au, mi odnosi, brat. Jali bre, si ti blasu, si bolestan bre. I jedno i drugo bit će da je. E! A? A ja letim, dobre, čekaj. Ne, ozbiljno sam i ne dropa na filmsku podešavu. Koji kurac, bre? U Smederevu treba... Ne, navikla grafulja, navikla na filmsku podešavanje, verovatno. U Smederevo, buraz, sad ću uskoro. Nešto da panujem ovo za dom spremni, vremeni te usta, ovde se našu rošku zapiši. Pa dobro, sve zavisi za čiji dom, možda je za naš. Poverovatno.
Pa ga odmah banuješ, je. Pa dobro, možda čovjek nije mislio ništa loše, evo ti što je. Da, pa možda za Bartander. Idemo, double kill, bitches. Ja umro. Nisam kočio. Later, bitches. Nisam kočio sručnu, nego s nožnu i to je bio problem. Kako bi te običio po sve motore? Beži bre, nemoj da me, kako si stano iza mene da me jačeš, dokle da me beš više? Voli te, guzuje. Ružo! Okej. Okay. Idi kući bre! Ja ostao sam bez mečića, po mamu ti. Ovo me nije provalio da sam ispred njega, e sad sam iza njega. Dobro je, sad više ne diše. Što ti normalno? Ja sam gore, bre. Ok, bacit ću arti na tebe, brate. Znači, uništit ću te, buraz. Buraz, već te od uboka reke jebemo jebno. Kuku, lele. E, znaš da ništa nisam uradio, e? Ali ništa nisam uradio, čoče. I ju, brate. Omiljena porno glumica. Gabriela je. Jeli? Osane! Da. Ništa. Čuli si se sa glavu reci. Pa šta bi, miš da bi te ja kao vraćao da ti spašao šta? A, budi human, to Bog gleda. A to da hoću. Budimo za human. Za družbu, jao kako ću da ga zvekne. Pozimo deci sa kosmi. Služba je služba, družba je družba. Ne, jednostavno moja grafulja je navikla na filmsko podešavanje, neće da... Komunicira sam na... Neće... Ne, sad uopšte ne pravi problem. Evo će kupiš grafičku za 300 EUR. Adriana Čečik iz Kragovca... Tvoj imam RX, brate, ovo. Jeste, brate, to možda sa aerodroma ide. RX, imam GTX 80 Ti, ako treba. Elja! Ja sam majmun, mene treba tući, e! Tući me treba, buraz. Znaš kako me treba matiti kao vola, brate. Bravo, idiote, bravo, spašavaj me tamo. Pa to, pa da. Spašavaj, mislim ga najbolje. Pobjeda, ljudi, pobjeda. To je taj rad, momci, idemo. Snašli ste se u idemo, malena, život je pred nama. Je, ga Jovanki što ide, igra je realist igra, nego neće da prizna da zna da igra. Jevi, vrate, ja to krijem, znaš. Ja gledam Mosera, samo juri tu neke smoke granate, okolo, naokolo. A, ide, uho, maši ga. Gledam ovaj delay sad trenutno. E, ovo je dobra stvar, vidiš? Igram. E, ovo je leba. E, iPhone 7 je leba već. Oj, iPhone, šta je ovaj tamo troll? iPhone 11, ne. iPhone X1S. E, ovo je već leba. Čemo opet isto. E, nešto ti ubagovo stream. Kako ubago? Pa bare meni učitava, vrti. Nivan. Nije bro, nije. Onda kod mene je problem. Ovo nije lepo, a ovo je jabuka. Jel može? Ajde, ready. Čekaj, nije neko spreman. Jovanki. Jesu, brate. Oj, Vladane, brod, jesi ti? Nisi bio davno. Veljo! Evo ga ovaj. Veljo! Junački sine! Ovako ću stavim fontele da mi zvoni kako je Vanki kaže Veljo! Veljo! Junački sine! Isto su me pitali stotine miliona penzionera. Brate, kakva grafika, jebo te, koliko ja to igram. Sile po snegu, brate, kakve. Kide. Ljudi, križe. E, znaš što je samo mana, brate? O, realno. Strani su ostavio još neki mod borbe, brate. Ne, ovo samo zbuđivanje baze. A ima. Pa, brate,
da imaš ono da se dead match, da se pobijemo svi fora, pa nem pojma da mi zauzimamo njihovu ili da oni našu i tako. Ima. Da. Ima? Ima. Pa gdje su pravi? Pa trebaš da upadneš. Dobro, nema baš dead match da pobiješ do posljednjeg neprijatelja, ali imaš ono ili njihovu bazu da uzmeš ili oni tvoju. Ili ovakve baze samo, jebi ga. A biće cveta... Znaš šta bi još trebalo, brate, neke još fore 5 na 5, nešto 7 na 7, pa... Pa tebra. Što, brate, kao timski? Ima i toga, ima i toga. Imaš skvadron, imaš klanove, da. Klanove? Imaš. Jep. A ne, znam da imam klanove, bre, može ovako, ako nisam u klanu, kao timski u votu. Imaš, jep. Kako to namestim? Sutra, posle. Ne, u takav vide timskih borbi nemaš, ali možeš ti da napraviš custom ili ti da... Ja, Jovank, imamo lika ispred, čekaj, skoncentracija. Bacio na Marti, jebe ga. Ništa, vozi na pelj. Pa brate, skinut će te ko zeca. Pa jebi ga na mudešta. Možda ja ne vidim broj nigde gde, ko ode, šta. Jao, zapalio me. Duvaj ga, švabo, da ga duvaš. Brate, ljubite, brate, igraću još ovo, te brate. Igraću još i ovo i ovo, pa ćemo cepom, brate. Ovo sam sad na brzinu, nisam ni... Čak sam i najavio da neće biti streama, nego ajde, došao. Dogovorio se s Heruvimom, našli se. Videli se na livadi i rekli, ajde, bato moj, dođi. I onda smo rekli sebi, zašto da ne? Uradimo to. Buraz, nekome kolje, ne znam... Eto ti što mrzim realistik, evo. Eto na prvom zbog ovoga. A to, pa gledajš tamo gdje je dim. Čiste komunjare ove zajednice, hvala Bogu. Deva, čovjek me spičio iz šest pizdi materini, vrate. Prekriven nekim kurcima, nekim granjem, nekim govnim. A to mu je kamuflaža. A, brate, kamuflaža, gdje je meni kamuflaža? Pa, uzmeš, brate, jelu, izađeš iz tenka, nabereš jelu, baciš grane na tenak i ideš dalje. A, radi se, brate. Ignoriš, evo, ne bih boja. E, naš te dvogled, bre, dobro me podsjetio. Naš te dvogled. Podesi... binokulare. Čekaj, gađe me neko dozdo. Gađe me trktko, vidi. A, na B jebote, bre. Bravo, maturi, ljubim te u jajca, bre. To je dobra fora. Beži u pičku, ma... Daj ga, bre, da tu pičku, mat. Kako, bre, Sajla? Ubi me... Tutra bubere. Muž došao sa trociklu. Struju zivam od sve krve. Samo ono struju gori, što viš. Vidiš, ovo ne valja, ali uopšte ne valja. Eto, sprcaše mi i ovanketa. Pijebem! Jebi ga, brate. Gde mi je, brate, Moske? Ode on. Desno je. Odu da se svetim tamo. Ede, mogli bi da igramo Casino Royale u Platonu? Da znaš da bi mogli i ote reki dame, majke. Ja ne znam samo kako će stream da mi radi, pošto kad sam snimao klip, presetao mi se kompio. Neko mi gađao ovo. Ja. Si mi ti gađao? A da vidim da si živ. A vidi, brupaš mi, jebate. Shvatio sam živ. Potreslo mi se salovno. Ivo, možda si ide po ledu. Može, pazi da ne propadneš. Čekaj, stani ovdje sa video rekao. Tisni B. Jesu. Jovanki mi se spalo. A, tu si mamu ti! Pokvaren u gladnu. E, kurac sad ne vidi. Ode. Otišta si lepota moja, gdje si bio ti? Čekaj, brate, šta je ovo bilo? Jao, pukla Sajla, spustio sam se, gledaj ovo. U svakom slučaju uvijek je bolje pukne Sara nego da pukne pička.
Vidi ga pilot što šoferira. Kako to račem čuku? Bolje ispasti iz forme nego ispasti iz automobila. Formu. To je stara ovaj slovenska izreka. E, ako je slovenska, onda podržavam. Staro slovensko ti je ono, još pre dilemima. E, vidiš to ga lijevo, sad ću ga skinem, gde si? Nema ga. Ti si našo mog nolajfera da diraš. Boli nolajfer, on peči pravo, ide, vidio je kepa. Bojo! Bo, tu kepi, šta kurac. Evo. Neko će ga skine da me razbuca, to znamo, evo. Pa gledi, malo lijevo, malo desno. Hopac, evo. Gde ga je? Ali ovo je bure, učinilo mi se od bure tada je tekio. Pazi, uzmi neku kuću, vrat. Gde ispred tebe kuća. Evo, ovo je ovdje. E, tu ustane. Evo, sam našao kuću! Svrši mi na pluća! Bravo, bravo, ej mamu ti jebem te pljo! Vidi gde se to govno sa... Evo zašto ne volim realistik. E sad zbog ovoga, evo. Pa bađi očice, gledaj. Daj bre, brate, ovako igram na slepo, ko ono... Pa nije, bato, brate, pa to ti isto kao Roe, PUBG i ostalo. Pa, brate... Pa toga baš to što ne iznenađuje što je popuno. Čudi me da ništa nije rekao. PUBG. Napravio sam se gluh. Da vište ga i jao, dobio si uši. I šta sam, ja nemam dalje više ništa. Kako nemaš, brate? Kako jebo te, Bog te jebo. Jel ima kačuša u Thunder, brate? Da, da, ima. Ozmilo! Da. Čekaj da vidim ja to. A, bio je kao event. Pa nema više, a? A imaš sad B24. O, brate, jebo te, ona. Možda bude opet kao event da je kupiš. Čekaj, šta se to... Jao, ide mi... Ušto se tu ubraja, brate, u lovce ušto. U, omaši me mrgud. Pa da, ono desno. Premium, a? A ne, ovo. Da. Jao, gađa me iza kuće. Sad će da me... Pa što si izašao iz partije? A? Da vidim ga šušu. Da vidim, okej. Rasvjetali jablanji i gruši. Kaki su okrše, što je ovo Praga? Jel to ta Praga? Jebem joj majku i jebem. Jao, omaši ga. E, više neće da bije. A ljudi, čekaj bre, stani. Kaži. Ne, ma kažem, evo. Dodo si mi. Što mi ovo izlazi stano kad kliknem? Jebote, jebac. Jao, poko tebe to sve crveno, nisam naviko. Čekaj, ne mogu sad ljubiti, brada. Pazi još, za čemu ovo? Čemu ova opcija sad? Zatvori prozor na prihvatanje. Šta je, razumije, zašto to? Koji kurac? Ali, hređam. Brate. Thanks for feeding the rest, man! Možda pobedimo je. Evo, ja majmučina izašao, bre. Za ono lajfera ekipu, pozdravim ih, evo, brate, hoću, brate. Ko, gde? Ko me pozdravlja? A ne sta da mi nisi stigao počitao, evo. Te, bra, ko vam je ovaj treći mediokritet? Koji? Onaj nevaspitan, je. Šta si? Ja sam izašao, kako se zove, ajde igramo dalje. E, daj, vrati, opičem... Da mene čekate. Arkadu ljubite, vrati, ne mogu, ovo mi je mnogo teško. Pa daj, ajde, sim, da vidiš kaki je. Ajde, sim, je. Ajde, čekaj. E, a znaš da nešto jebe tu oko ovih rangova? E, neće da, sim. Ovaj, ajde Arkadu, prebaci na Arkadu, ja sam spreman. Ej, žedan sam. Ko se vrati neki Lazar, invajtite na skvada ko može. Skočio sam do frižidera, odmah dođe.
Kako se zove, koji je do ih sad, ne pojme. Kako se, Lazar, možeš mene dodati, ovo to zove se Lazar 007. Te bro, ja tebe ovdje ne vidim, brate moj. Pa dodaj me, evo ti, šta, vidiš kako moje ime, šta. Znaš kako se dodaje, brate, ideš tu. Pa tu, brate. I ono, brate, ako je to to, ako nije, onda jebi ga. Može, evo me. A vidim ja zašto nas jebe. Pa ti si ušao na ovaj... Ako je ovaj nije pred sa vama snimao, jeli? Lako, pa, misliš na herojima, brate, jeli? On je tu uvijek bio na War Thunderu, kako se sjeća. On je izmislio War Thunder, brate. On je dizajnirao... Ja sam Putinov sin, bre, šta mi? Kako... Njega je KGB poslao vamo da širi War Thunder u narodu. A ko je to pitao? Neki United Force... United... A ovo je zamislio na mene, brate. Idemo levo! Kako bre nisam, brate, sad ću im. Masno nisam nekako potio. Rasvjetljalje kruške jabuške, ajmo levo Jovanke, brate moj, hej! Ivo, brate! Jebem li ti spavnovsku pizdu, pa ispred mene se spavneš? Vidi ga, no lifer, vidi ga. Da li budeš kriminalac? Kriminalac da li budeš? Hoću, želim. Daj, Sajlo, brate, malo me pomoći. Idem ja Sajlo u čegama, brate. Ajmo, gaz, gaz! Žilav sam ki Sajla. Hevo, pitaj, brate, jeste. Pitaj. Kako da ovu Sajlu nakačim na Jovanketa? Stisu sam nulu i sad ona... Jovan treba da ga stisne. Da si ga stisne, Jovanke? Jesi. Jesi kurac, nije u redu, čekaj, stani. Stisni još jednom. Ajde sad. To, vozim. Aha, tebe ću da vučem, jesi ti normalno. Jo, šta je džiđoljaca preko puta, lele, beži bre u pičku, mati. Ne, ne, on je humano, gledaj vrate, gledaju me ko budalu, razumeš? Ti šta mi radim? Pa teži si od mene šest puta, kako te vučem? Ajde, vozim, vozim, malo, brzo. A beži mi, pizda. Evo, mašio me, brate. Ne mogu da verim, i ja njega. Pa šta fali ovdje, fali... To što malo fali, to djevojci sve će kvari. Ja, Jovanke, beži, ova granata moja ode za Kragujevac, omašio sam brdo. Lijed! Lijed, opa. Opa, ga dobiju. Upala. Ipak ima live, Mirko, pa ti kasniš, Mirko! Hirume! Oh! Ja sam gulasio. Neko, da me malo povuči. Kurac. A daleko si, brate, ne mogu. Daleko si, daleko si, neko te drugi ima daleko. Ovo je atiljerija kao nešto ume da uradi ili samo tu kao fora, efekat. Ja se redovno me sprca. Pa ja nikog još nisam spasio. Ej, evo kako stoji ko na dlanu u mamuli mu ga nabije. Kako je Čafila i pao, vidi ga. Pokazam mu. 6-4, ja ne smije da si igra s njim. A vidi ovo, brate moj. Daj re, kakve su ovo dimčine ovdje, koje pizde mate. Jabuške prosto rasvetale ovdje, vidi ovo. Idemo bre. Bravo, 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 jevo ti jama. No, lifer, to je to, idemo, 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 let's go, move, move. Što je ovo jevo? To ti je drvo. Jevo ti! Jevo te Vuk Drašković, znaš? Jevo te Vuk Drašković, znaš? Da ti tiše. Ja što ne počeš? Jebili ti majku lebovu! Možda ti to pošteće. Ostaćeno mi je mudo levo. Od mučkanja. Pa kako da vratim šamija, brate, kad orek vrgom, mrtvom, u jajcu. Ja. Šest dana ga zovem, ne mogu ga navatam nigde je.
Nema Šomija, Šomi propo. E? Ode sve pod kontrolom, dame i gospodo, rekli smo čao. Slušaj, niko tebe nije pitao da li ja stvaram, razumeš ovo? Tako da jebi ga. Jau, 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 i treba mi pomoć. I lepo mi kažu ljudi. Ja za 11 sekundi ću da se rodim. Momci, skinite mi ovog skurca. Ja bi ljubite brada, ovo govno hoće zakoči, mater mu jebem da mu jebe mater. Aje. A mogu te promijem jebote tata. SS-ovski u dupe. Jel će ovaj mene da ubije polu mrtav nešto ću ja njega probiti. Gdje da gađu ovo PZ 4? Mogao bi malo po pičici, evo. Nema nigde. E, kaže mi brate United da sam nekako u turici. Pički ili po pičici? Jeste, jeste, heroje brate. Kaže da sam kulturica, ej. Vaspitan i kulturan, dečko, čovjek. A brate, jebi. Idi, begaj. To je da mlad čovjek. Pa zašto mora sve da se sasniva na psovkama i na nekulturima? Stvarno, evo te, ja ne znam čemu vodi to da, da neko... Pa mislim stvarno... Jebem ti! Jebem li ti leba, nasi si u pičku da ti jebem iz tuga mrtvog. E, kad smo već do toga, pozdravio te popa. Koji pop? Sprško, pozdrav tovariš. Privjet tovariš! Jao, brate, gledaj ti ovo. Ne znam stvarno čemu to psovanje i to kad pa vidim, ja stvarno smuči mi se. Ma ja kad čujem samo kad neko Kenja, brate, ma i... Ne, ajde razumem ono privatno, ali na streamu da neko psuje što gleda narod, gledaju deca, gledaju. Ma ne razumem, ma to da, stvarno može... Family content. Se treba se predstavi čovjek u najboljem svetlu ako već radi na YouTube-u, ne da psuje da... Ne, to je sad pod brojem 1. Čekaj, stani... Jooo, Đole! Idemo, Šemso. Ne! Šemso Šuljaković. Može i on. To je ona. Jao, majko. Jao, vidite ovo. Bedimo u partiju, ba to. A, bedimo, kitu našo i zakipaju vas. Ko će gledati? Siniša! E jebote, da si real, burazeru! Rasvjetalo, bro! Pogledaj ovo, sine, rasvjeto mi bulju, jebote, batica. Znaš koji je ovo? E, a znaš šta je sad najjača tu fora, što ja dok se pomerim? Ajme, vuci ovako! A, vučiš me za... Vuci ga! E, mamu, ti jebem, gnjilo u pizdu ti jebem. Jao! E, sad ću da mu uzmem SMK, pa neka ga duva. Booster nije za srce, brate moj. Znam. Ko je to rekao? Ko je to rekao? Mala dran 4. Jao, ja ne mogu stvarno da verujem ljudima što veruju raznoraznim klipovima na YouTube-u. To je, brate, najzdravije piće koje ikad postoji. Znači, to popiješ i crkneš sutra nas. Dobro, nemoj se lažem. Pa ja bi, decu... Pojio sam booster, ali ima da se kupi na veliko. Ja ću da vam otkrijem jednu tajnu, No Lifer sipa tu običnu vodu, tako da on samo pije to tako čisto kao... Ja to kao Zofan. Da, pa to je, Hazon. A da ljudi, ja kad bi pio toliko boostera svaki dan, sin ja bi umra, jel? A normalno je, jel? On je čovjek, jedini čovjek koji posle boostera mu se uspavlja. Majke, mene uspavljuje booster. Treba bi nešto jače, neki speed, brate. A daj, kaže ranjen, šta je ranjen ovo? Evo, kako slušaju momcovi?
Biće od njih nešto. Ti Miša, biće. Biće za jedno 9 godina. Lik je nezdrav skroz, ko? No lifer? Ko? Ili Jovanke, ili možda ja? Ma ja, pa pazi. Ja imam, ja imam potrebu, ovaj, potvrdu da nisam zdrav, čekaj. Punim i ovaj punđija pa ne mogu da se skoncentrišem. Slušaj, što mi je trebalo, to možda radiš u Bosni ili? Nije, vratio se, vratio se. Vratio se, opa. A šta je radio tamo čovjek? Kod male. Kod male? U Srbu, bro. Pa sam bio sa malom ovdje. Pa, brate, ovdje nego tamo u Tazbinu. A Tazbina? Za Vahama, ali ja sam. A bio na veliki odmor, a? Da. Jao, vidi ovo, brate. Dođi da vidiš šta kačim. Pa ako ti se ne dopada, da te okačim, ali ostoj kavađače. Bando! Bando! A ti tiče, kaže, a? Kaže čovjek da ti krokodil treba. Nemoj krokodil, roti se raspadnem od ovog sunce, ti jedan glas sa našta liče, ovisno su me kažemirao. Znaš, sine, dono moš kući da praviš da te tamo u Rusiji pričam. Brate, nama droga ne treba, imamo Vučiće. Ne, ono, jezim, brate, stavlja i neka budala se nađe da ono, to je ono koristio. Pa pazi, šta će uzda stavlja nego benzin ili dovoljno da čelik nisu malo narendali. Da, da, nisu narendali. Ljudi čelik, razumiješ. Pa nisu opiljke čelika, brate, u ovo. Ja, vidi, nepčugu mi razred. Evo, Hevo, vadi partiju, izgubi smo. A držimo mi ja, nego drže oni nas, viš šta ih je po... Zadi! Ko je ovo igrac, brate, piše ti... War Thunder, ljubi brat, znači besplatna free to play, normalno igra i... Mislim, može i da se pay, ali onda dobiješ neke... Jednom delom je NoLifer učestvovao da se napravi ova igrica, tako da bacite like za NoLifera koji vam se nalazi je, ispred. Evo, bacio je jedan čovjek. I zapratite dole, u opisu vam se nalazi link od Jovanketa, zapratite njegov kanal pod obavezom. I, naravno, nemojte da vas sanjam. Što čovjeka, što priča, znači to je Hirurin. Ko priča? Znači imate u opisu Jovanketo i Heruvimov kanal. Znači zove se Heruvim Game Zone, on non stop igra War Thunder. Znači non stop, 24-0. War Thunder. Tako je spavio. Oni kad nije tu, on streamuje War Thunder. Yes. Jer imate još nešto? Ujebat. Ja sam crkao. Čemo još ili kraj? Ajde još jedno. Ajde još jedno. Al mušku! Znači simulacija. Ne. Nego ovaj realistik. Aha. Ajde. Ne, ne, ne realistik. Ajde može, realistik, stavi realistik. Osore, ajde opet, recimo osore, ajde reci opet ono da dođi da vidim šta kaču. Šta? What the fuck? Dođi da vidiš šta kao... Ček, to mora nešto, šta je onaj držao Excel u Steam-a? Ček, je dranje, evo, memorijska. Dođi da vidiš šta kačim! Ako ti se ne dopada, da te okačim, ostaj kađače! Jebote, ovog Trešković, znaš! Bando, puh, banda! E ti tišće, a? E sad ti tišće? Dobit ću... Slepac jebem ti se. Dobit ću copyright, brate, na... Nećeš reći. Na rane, jo. Na rane. Drugi naziv za kro... Ćuti, ja sam dobio, brate, ovaj, ne copyright. Ovo, brate, lakše je krokodil da kažem. A krokodil. Samo je Jovanki 22 gore. Kog zuziva War Thunder, kjer u ime? 20 kad se instalira. 20 giga full verzija, znači ono HD teksture. Pa ti cigara opet. Nije bre, ovo. Pa ne, traži nešto. Gledam te bre na streamu, ima delay, pa gledam. Po delay sa u streamu. Pa da. Ajde uđi u... Neće da uđi. 20 giga buraz sa full teksturama, ima i SD verzija, SD klijent sa slabijim teksturama, ono je ne znam koliko, 12 giga, tako što.
A ti imaš ovu full fullova, vidim, brat, prosto se vidi bore pilota. Pa da ga jebem ako ne skinem sad s full, puku sam, bubrek sam prodao za grafičku. Gde si, no lifer, e? Ajde, uskoči, ja znam zašto neće da uskoči. A, pa onaj bosanac, on igra vot, ne igra War Thunder. Što došao na traktoru, taj! A, Futog? Kafani, sine. Futog, bato, on ti u kafani, brat. Taj u kafani trenutno plaća konobaric i nešto tamo. Futože, sine. Neće, brate, ajde, kaži pa opet. Pazi, trenutno plaća maloletnim konobaricama u Futogu posljednju turu, a one ga teru iz kafana jer mora idu u školu ujutru i odgovaraju istoriju. Scenarij ti zamišljaš u glavi. Mislim, ja zamišljao, pitaj ga kad smo išli tamo, brate, pitaj koje su godište što su radili tamo. Da li je 2002. ili ne znam ja. to Nikola, to sam zaboravio da im kažem. E, momci! Gore se spavnujte, ovamo lijevo na cijelu. Joj, ja sam zakljesto. I nemojte da... Thanks for free donation, bebe! Da, bebe. Jovanke! Jeva! Kako si? Ej, Mosare, dođi vamo! Idi iza! Ne. Mosare, tu gdje, da ti bojim. Gdje? A gdje je to? Pa ne moje me gađati. Ma ja. Idi iza! Ovde! Če? Pinuj! Iza! Pa pinuo sam ti, iza, nemoj napred, iza! A, iza. Ček, da se radi. Jao, gađa te neki lik već! A ne može mi pogoditi, daš koliko je zilja, vrati! Pa beži iza! Ko me ne gađa, bro, bro? Zapalio me, batica. Aj, jebeš ga, sine. 29 sekundi, aj na zdravlje. Čekaj da vidi ko se to osmelio dovoljno. Stari, jesti jebote, pa znaš i ona, brate, ona kafana u Novom Selu, tamo je smiši ja i ovaj, ona pjevaljka 2002. Pa da. Je li vidiš ka meni? Gledaj ispred sebe, brate. Čekaj, jas popremljati. Čujem kako neko gedorom završe nešto. Što je ovo jebote život? Desno. Kako ste uz... Jeli bre, koji je su tajeri ovo jebote? Jovanke, mi smo jebali ježu leđa, ej. Što? Pa zato što... Znaš koji su tajeri, gledaj tenkove, majke ti. Stisni tab i gledaj tenkove, čitaj spisak. Ah, te rođeni. Gledam otkud heli iz 41. Evo, to je tank mi iz 40. Pizda. Da. Mora Heroin za kraj malo da nam ga utera, da. Naučili smo. Pogledaj ovo, M60, IS-4, T-54... Ma šta, brate, to lagano... T-55 AM. Bato, da. Neko me gađa, mamu mu jebemu pičku. Jovanke, daj lopatu da se zakopamo u zemlju, jebate ono. Da nas ne nađu u slučaju. Nisam sam mi obratio pažnju, bre, šta je ovo? Idi kepaj tamo da bi. O šta kepa, brate? Kurac, ba ti zmatka mu bila. Gađa će me interkontinentalnom raketom, balističkom. Balističkom? Ima da mi padne sarmat na glavu. Jars. Sarmat. Gdje nađe je sarmata? Joj, brate, ali što mi bio Jovanke smiješan gore kako je Leopard pogledao. Kaže, pogledaj. Gledam Heliš jebote, koji Heliš s 41. jebote. A ne, pazi, ista mapa, ono, iste ograde, nema automobila, o, mečke, BMW, pa ne znam. Jebe, no lajper što se snalazi lepo, niz potogon to, vidi ga. Pazi, ja sam prešli još i pola mape, ba to, a? Jovanke, nemoj da još pravo, ubit će te. Idi lijevo. Bez... E, imaju jetta, fuck. Ljudi, ako hoćete da, posle sad kad završim ovu partiju, da vam
na crtežu objasnim šta je to kvrga. Napišite u komentaru, da li hoćete da vam objasnim šta je kvrga. U Paintu ću da vam nacrtam kako izgleda kvrga. Vanke, imaš lika ispred, nadrljo si ga. No, brate, ja idem pa 9 puta nasim, živiš. Malo ću čik cako prvi tih. Šta, jedni metko, brate, na mjesto. Tam! On je tamić zrugi. Ovo je tom. To je to. Pobedili smo. Čekaj, tek smo počeli, ja. Pa to, ja sam ih uništio sam. Evo, ja sam se vratio. Što si se vratio, bre, Jovanki? Brate, jebi ga, sve sam. Par spisku kod džopu u disku. Oće ljudi da im pokažem šta je kada. Jao, vidi ga, on uspeo, došao, gledaj ga, došao na B lad. Sve da, ova to, treba dobijem bre ocenu izvrsnosti, 6 komada. Hajduka si dobio. Hajduk? Osjećam da ih ovdje ima nekdo. Imaš ih ispred, desno sigurno. Dobro, sad ćemo da racrtao, čuji završim partiju. Pazi, neko ti bacio artije. Ne znam koliki ti je delay, da li 30 sekund. A ti pate! Evo nisam navikao na tvoje boje. Ti si zelenu stavio sa crven. To ti po defaultu, jel? Ono kad... Ne, ja sam stavio kao... Slično kao votlu. Aha. Slično kao votlu. Ljubi brat! Evo ga! Ubiše me i stucoše me vraćanje u hangar. E sad ću recet... Veliki fan iz Holandije. Fala Semko, ljubi brat! Pozad tebe, maturi! Pozad tebe, ljubi brat! Ajde, idem koga ubijete. Čekaj sad, da nacrtam kvrgu stani. To bilo zguza ili? Da pitaj go. Da ti je love, pita te li. Eno mi ga u votu. Ovo tebe neko jebe malo, a? Osto mi u votu. Gledaj sad ovo, čekaj, da se vidi lepo. Nikad nisam radio u 2K Paintu. Evo ovako ljudi, znači je. Ovo je glava, brate, od nekog čoveka. Ajde recimo dobro za primjera Miloš. Nebitno, ajde, kogod je. Čekaj ovako. Sad sam malo nacrtao glavu kao da je došao iz ne znam nijel dakle. To ona kvrga što gnoji, e ta brate. E ta. I luči loj. Evo. Naprimjer, ovo je vuglaš. E sad, i ovako recimo da izgleda normalan nos. A šta je sad kvrga, gledaj sad šta je fura. Znači sad ćeš ovo mi da mi jebe sunce, kada i sad kada budem. Kvrga izgleda ovako, gledaj. Čekaj, gdje mi je četka, evo. Znači ovako. Što mu ide bre crtanje, vidi ga. I znači ovaj deo ovde, to se zove kvrga. I to svi imamo, samo što neko ima manju, neko veću. Na primjer Šomi to ima muško. Šomi ima kvrguljinu. Da bome. Sad ću ovde... Ništo ga skino obo, a to skino Šomi. Kvrga. E pa isti Šomi evo. Pa brate, zar nije? Trump. Čekaj samo da... Nema ih teže trafi. Pa nije Šovi, Šovi je više bio ovako mršav, recimo ovako nema... Nema vrat. I... Jebote koji je... Koja njonjara jeba. I fali mozga ovdje malo. Šta si? Neću već, nije to Šavi, to je neko ko zna ko je. Amića. Ja sam džubre, ono najgore jebe, ti su u cupiću. Izviri Šavi ako gledaš ovo, vrate, morao sam malo da... Morao sam, vrate, malo, ali neću više opustiti. Dobre Šavi, nego smo mi ološ, majke. Ljudi, hvala svima koji su gledali, hvala svima koji su sunuli cash i podržali razvoj socijalizma, podržali moje preživljavanje, da ne riknem, a danas izbacim story kako žderem u ovoj vinči, jesam lopur dana nego. Kad će kasno, kad si već do toga?
Eh, Hasi, brate, sad će ta Skojot ovdje nešto s tim, a onda ćemo da vidimo dalje, treba dođem do tebe, brate moj. Pa možemo majice da štampamo od ovog crteža. Može, brate, i podelimo radnicima u McDonald's. To, to, to. Pa ta baš da me obesi za muda, je. Šta reći, ko hoće da ga pozdravim, neka napiše story, kurac sad. Ne, imam, nemoj sad, imam na prošli streamima već dosta za pozdravljanje, sutra će bude stream pa ću ispozdravljam. Ko hoće bilo šta da me pita, ali da to nije retardirano, kao što me danas zvao mental da mi sere nešto, rekao je doda na Instagramu i ko hoće ga zapratim ja na Instagramu, nek mi napiše zaprati me. To je to, postavite Heruvimov kanal, imate u opisu, postavite Jovanketov kanal, ima u opisu, ljubi bratu jajca i laku noć, da su i danja, auf Wiedersehen. Budite mi dobri i pozdravite kod kuće. Javol. Pozdrav. Heil. Ćao.